I sada, ja sam rekao, malo čas kad smo pričali o ljudima sa posebnim potrebama, odnosno ljudima sa invaliditetom, u jednom zaista toplom i, ja mislim, dobrom druženju sa gospodinom Veljom Kneževićem, koji je predsjednik tog njihovog sportskog saveza, rekoh na kraju, a sada nam dolazi u goste gospođa Nada Kolundžija i bit će nešto potpuno drugačija priča. Pa se onda u momentu setih, pa nije baš to tako, zašto potpuno drugačija priča? Pa i vi ste vjerojatno zainteresovani da ti ljudi, kako se to sad popularno kaže, inkluzija, znate, da budu uključeni. A zašto bi oni bili iz opštine, iz neke normalne priče, svakodnevne? Pa ne samo da nije sasvim drugačija priča, nego ja mislim da je to ista priča zapravo. Jer ono zbog čega se ja bavim, ovim čime se ja bavim, jeste upravo to da ljudima, svim ljudima u ovoj zemlji, stvorimo uslove da imaju šansu. Dakle, i da ne pravimo nikakvu razliku ni po veri, ni po boji kože, ni po fizičkim sposobnostima, ni po obrazovanju, ni po čemu drugom. Dakle, da imamo uslove u kojima će ljudi u skladu sa svojim mogućnostima i sa svojim kapacitetima ostvariti najviše ciljeve. Ja sam delimično gledala ovu emisiju koja je prethodila i ona zaista pokazuje neverovatnu snagu čoveka. Zadivljujuću snagu čoveka. Ja mislim kada bismo se mi ugledali na takve primere da bi ova zemlja izgledala mnogo, mnogo bolja i bila mnogo uspešnija. Dakle, mi ne bismo imali situaciju u kojoj se kupi diploma, a ne uloži se lični trud. U kojoj se partijskom knjižicom ostvaruju pozicije, a ne radom i zalaganjima. Dakle, ovi ljudi su, kako da, oni na najbolji način pokazuju kakav bi svi mi odnos trebali da imamo prema ljudima. Ja vam se jedan gospodin iz Tuzle reče, kada je situacija u federaciji u Bosni i Hercegovini u pitanju, kaže 500.000 ljudi sa invaliditetom, pazite, to je jedna armija ljudi koji takođe treba da... I oni su sad pričali neki s ovim tamo problemima preko Drine, ali čini se su ja strašno blizu, da smo mi tu praktično u istoj priči kada je odnos prema... Znate šta je mene strašno sekira i trudim se, evo sad sam to danas je počela ta priča. Završila se ta paraolimpijada u Riju. Ti ljudi su bili na neki način u žiži interesovanja. Nedovoljno, ali su bili. Ali sad šta? Čekamo 4 godine da ponovo pričamo neku priču o njima. Čekamo godinu dana da setimo Zvečanske. Čekamo godinu dana da setimo Tiršove. Dokle tako? To jeste osnovni problem. Ja mislim da je problem što društvo nije razvilo svest kod svih ljudi da neke teme moraju biti dnevne teme. Svaki dan moraju biti dnevne teme. A posebno što nismo razvili takvu kulturu u društvu da pozitivne stvari dobijaju prostor u medijima, pa i u našim životima, a ne negativne stvari, farme, parovi i takve obskurne stvari koje zaista zagađuju u potpunosti duhovni prostor ove zemlje. Dakle, mi se kao da okačimo sami medalju kada ti ljudi ostvare rezultat i predstave zemlju na najbolji mogući način, a onda tu medalju sklonimo i počinjemo opet da se ponašamo potpuno suprotno od onoga što je zapravo interes. A mi zapravo treba da razvijamo duh u narodu u kojem ćemo podsticati ljude da izvuku najbolje iz sebe. Jer tad je to perspektiva ne samo za pojedince, to je perspektiva za društvo. Sad ovako, naravno sam malo tragao i onda mi je bilo simpatično kada sam našao jedan trag kako vi to radite u Skupštini. Video je snimak u pitanju i možda bih bilo lepo da tamo je to je vaš stadion, to je vaš domaći teren, tako? Jel jeste? Pa jeste, to je posao koji sam dugo godina radila i mislim to je ono po čemu me ljudi zapravo prepoznaju, to je... Vi ćete moći da postavite pitanja, također se uključite malo u ovu priču, 265-0485, gde god da ste. Naravno, znamo, pravila su da nikome nećemo naturati na silu svoje mišljenja, a imate svakako pravo na sobstveno razmišljenje, sobstveno mišljenje. Tako da smo svi u toj priči, ali da pogledamo broj 11, Nada Kolundžija u Skupštini na svom terenu, da vidimo kako to Nada Kolundžija radi. Broj 11. Gospodine ministre, dakle, ovaj amandman je opet... isti u odnosu na
postavljanje uslova pod kojima neko može da dobije licencu za bavljanje poslovima privatnog obezbeđenja. Dakle, ovde se takođe definiše, precizira ko ne može da dobije tu licencu. To su lica koja su osuđivana pod istragom, policajci koji su otpušteni ili kažnjavani zbog zloupotrebe službenog položaja i tako dalje. Dakle, kao i prethodni zakon, mislim da sam pokušala da vas ubedim da je važno da prihvatite ove amandmane. Vi ste pokazali da više volite, da samo vi znate po kojim kriterijima će se te licence određivati i mislim da nema mnogo smisla dalje ubeđivati vas u ovo. Ja mislim da ćete i vi, a i mi, zbog toga moguće imati probleme, ali odgovornost je u buduće na vama za sve ono što se bude ispostavilo kao nedostatak ovog zakona koji može imati posledice koje, verujem, ne želite ni vi, a sasvim sigurno ni mi. Hvala vam. Nada. Hoćete da komentarišete koleginicu iz Skupštine? Kako ste videli se? Kako ste doživjeli ovo? Tako mi vas gledamo. Meni je uvek mi je važno da kada se obraćam, imam na umu to da to ljudi gledaju. Dakle, da ljudi očekuju da se ponašamo pristojno, da nikoga ne vređamo, da ono za šta se zalažemo argumentima objašnjavamo, a ne napadom na protivnika. Dakle, ja sam uvek na neki način imala pred sobom građane Srbije vodeći računa da ne uvredim njih. Dakle, da se niko ko to gleda ne osjeća povređen zbog mog ponašanja ili zbog načina na koji ja nešto obrazlažem. I mislim da je to ključna stvar u javnoj komunikaciji. Mi, na žalost, danas imamo tako nizak nivo javne komunikacije na političkoj sceni da je to prosto uvredljivo za sve građane Srbije. Dakle, vi ne možete, ako nemate argument za ono što tvrdite, onda ne možete diskvalifikacijom čoveka da pokušavate da ubedite nekog drugog. A mi danas, nažalost, najgori put, da. Apsolutno. Mi danas, nažalost, imamo od vladajuće većine jedan obrazac ponašanja koji je zapravo političko nasilje. To političko nasilje proizvodi i u samom društvu po dubini nasilnički osjećaj i nasilničko ponašanje. Dakle, svaki ko čuje predsjednika vlade kada nekome preti, dakle, predsjednik vlade mora da zna da kada on preti... Mislim na gospodina Aleksandra Vučića. Apsolutno. Dakle, ako on preti, on ne preti kao Aleksandar Vučić, neki građanin. On preti kao neko iza koga stoji sva državna sila. Izvinite, kad kažete pretnje, šta konkretno mislite? Ja mislim da je on, mislim na sve one pretnje koje je upućivao advokatima, političkim protivnicima, neistomišljenicima, nekim privrednicima. Dakle, mislim, čitav niz pretnji, uhapsiću ih. Poslednja pretnja koju on non-stop ponavlja, neću im dati Srbiju. Srbija nije njegova. Srbija je zemlja ovih građana i ne može on da da ili da ne da. Može da da svoj auto ili svoj stan i svoju kuću ili da ne da, ali ne može državu da ne da. On ne može da prisvoji čitavu državu, da je otme od građana i da kaže država to sam ja. Dakle, on se sada ponaša tako. I to je najozbiljnija pretnja. Dakle, to je pretnja svakom čoveku u ovoj zemlji. Država to sam ja, to znači ja i samo ja odlučujem o tvom životu, o tvojoj sudbini, šta ću uraditi, šta te čeka. Dakle, ja sam taj koji odlučuje. To je protivno, naravno to je najgrublje kršenje Ustava, to je protivno svim zakonima, ali to je protivno i samoj suštini i prirodi demokratske vlasti. Dakle, mogu oni da tvrde da oni prihvataju demokratske i evropske vrednosti, ali način na koji se ponašaju potpuno ih demantuje. Dobro, ali kad malo... Ajde, u redu je. Ajde vi sada, da čujemo odakle vi zovete. Izvolite. Alo, dobar dan, Nešo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Ja sam Milica, zovem iz Beograda. Izvolite, Milica. Hoću da kažem za gospođu Nadu Kulundžiju da ona stvarno jedna kulturna žena.
Ali takvog prostakuka ima u Narodnoj skupštini da pravo da vam kažem da ja vrlo retko pratim te rasprave i to. I razočarala sam se. Poslije, kad su oni rekli, petooktobarski revolucionari, da će sve biti okej posle 5. oktobra, posle smene Miloševića, da on uradi ovo, da on uradi ono. Ne isključujem da ima grešaka i do njega i do njegovih saradnika. Ali šta su oni uradili? To je bilo bauljanje, ali uglavnom su se pojedinci debelo obogatili. To je katastrofa. Mi to gledamo, običan narod to gleda. Vi pričate sad malo o čemu? Pričate o Skupštini? O Skupštini. Pa ste posle toga malo preigrali nešto potpuno drugo. Ali ajmo sad ovako. Prosledit ću ovo pitanje, mada gospođa Kolundžija je već shvatila, i ja sam teo da pitam malo o tom našem parlamentarizmu i kako to izgleda u Skupštini. I hvala vam na uključenju. U svakom slučaju, lepo ste rekli to što ste rekli, to je sopstveno mišljenje i to poštujemo, je li tako? Apsolutno. Apsolutno. I sada, ajmo da se samo vratimo. Ja sam hteo, u smislu ovoga što ste sada rekli, izbori su neko merilo, neka vaga da se to se izvaga, je li tako, neka narodna volja. Narod je dao ogromnu podršku upravo Aleksandru Vučiću. I sad kad gledamo, evo pogledat ćemo ovako letimično, možda da pogledamo kako izgleda današnja, sad ću reći ko je to, evo videh, Blic. On kaže, jel može samo da mi Nuši malo približi ovo, ako je ovo, verovati ovome, sad ćete vi reći koliko verujete, koliko ne verujete. Vučić 53,1, Janković 14,5, Jeremić 11,1 i Šešelj 11,0. Dakle, to su, meni je bitno da kažem da je to Blic, da čini mi se da bi možda mogli da budu korektni u tom smislu, ili bar da korektno prenesu ono do čega su došli. Pa vas sad pitam, rekli ste neke žestoke stvari kada je lično gospodin Vučić u pitanju, pa pretpostavljam i vlada koju on rukovodi, ali kako sada tumačite ovo? Kako tumačite ovu ogromnu popularnost koju ima i kako tumačite ove procente koje smo sada videli i kako vi vidite kako će to narod da odvaga, kako rekao smo, kad budu došli izbori? Ne treba zaboraviti nekoliko stvari. Dakle, prva stvar je dostupnost medijima. Dakle, Aleksandar Vučić na većini medija sa nacionalnom frekvencijom i mnogim štampanim medijima ima 85% pozitivnog pristupa. Dakle, 85% je Aleksandar Vučić ili neki njegov ministar i to sve u pozitivnom kontekstu. Sve što je opozicija ima ostatak, deli ostatak od 15% i to uglavnom na negativnom fonu. Dakle, opozicija se predstavlja negativno, a Aleksandar Vučić pozitivno. To je prva stvar. Dakle, mi imamo jednu užasnu medijsku torturu. To sada više nije ni medijska kontrola. Mi imamo medijsku torturu gde su mediji zaista ucenjeni da izveštavaju na način koji najviše odgovara ovoj vladi. S druge strane, ako gledate koji je to procenat izlaznosti, na koji procenat izlaznosti se odnosi ovaj procenat, vi ćete onda vidjeti da je to u ukupnom biračkom telu negde oko 25%. Dakle, 25% ljudi bi u Srbiji ovako bi glasalo. Dobro. Postavlja se pitanje zašto onih 40 i nešto posto ljudi ne izlazi na glasanje. Dakle, šta je dovelo do toga da ljudi, iako znaju da politika utiče na njihov život, odustaju od sobstvene mogućnosti da na te procese utiču. Dakle, šta se desilo u poslednje vreme, jer mi smo imali izlaznost nakon 2000. godine, mi smo imali izlaznost 68%, dakle, imali smo jednu veliku izlaznost i veliku motivisanost građana da učestvuju u procesima i da utiču na to kako će izgledati ova zemlja. Danas je izlaznost na poslednjim parlamentarnim izborima i bila 53-54%, čini mi se. Dakle, to je jako mala izlaznost. Na tu izlaznost on ima 50%, što znači da ima 25-6% od ukupnog biračkog tela. Dakle, 5 godina se već vodi sistematska kampanja u kojoj
se zapravo građani koji se ne slažu s ovom vlašću odvraćaju od učešća na izborima. Dakle, sistematski se radi na tome da se diskvalifikuje svaka politička opcija koja je izvan vladajuće koalicije, da se građanima ogade svi koji se bave politikom, a da to nisu oni. Građani se na dnevnom nivou obmanjuju. Dakle, mi smo imali obećanje premijera u decembru mesecu da će u januaru biti rekordna prosečna plata. Bila je 335 eura, što je daleko od rekordne, jer je 2012. kada su demokrate napustile vlast, plata bila 380 eura, prosečna. Tada je prosečna potrošačka korpa bila 57.000 dinara, sada je 67.000 dinara. Dakle, on je rekao da će biti rekordna plata, bila je 335. On je sada na forumu juče, prekjuče, na Koponiku, rekao da će prosečne plate do kraja marta biti 390 eura. Čekajte, mi smo pola marta, plata je 335 eura. Kako je moguće za 15 dana napraviti 390 eura? Dakle, sistematski se građani dovode u zabludu. Osim toga, građanima se stalno preti. Dakle, preti se ljudima koji rade u javnim ustanovama, koji rade u javnim preduzećima, njima se preti ukoliko ne podrže Aleksandra Vučića da će dobiti otkaz. Dakle, to je... Kako znate, Nado? Apsolutno, zato što nam ljudi dolaze i to govore. Dakle, ljudi samo strahuju da pojedinačno istupe zbog toga što je njihova egzistencija ugrožena. Dakle, oni će izgubiti posao, njihove porodice će ostati bez egzistencije. Na silu se dovode ljudi koji potpisuju kandidaturu Aleksandru Vučiću. Dakle, ljudi koji su zaposleni u javnim preduzećima, u državnom sektoru, moraju da dođu kada se potpisuje kandidatura Aleksandru Vučiću. Tako isto moraju da izađu na glasanje i da glasaju za njih. Jedino što građani bi ipak morali da znaju da kada su tamo iza tog paravana, da onda zaista mogu to da urade ne samo po svojoj savesti, da glasaju po svojoj savesti, nego da glasaju zaista u skladu sa svojim interesom. Zato što ne može biti interes ove zemlje da roditelji podižu decu i da ih školuju sa jedinom idejom da ih pošalju negde u beli svet. To ne može da bude interes. Mi danas imamo roditelje koji pripremaju svoju decu da ih pošalju u svet. Mi danas imamo roditelje koji nemaju ništa protiv toga ako dete misli da treba da mu se kupi diploma, jer ako predsednik Republike može biti sa kupljenom diplomom, ministri mogu biti sa kupljenom diplomom, zašto njegovo dete ne bi moglo biti sa kupljenom diplomom? Dakle, mi imamo jedan potpuno unakažen sistem vrednosti. Lako ćemo se mi oporaviti od ekonomskog siromaštva. Da podsjetim samo da je Srbija prva zemlja po stopi bede. Prva u Evropi. Dakle, ako i savladamo ekonomske teškoće i ako i preživimo ekonomski tsunami u našim životima dnevnim, ono što nećemo moći da ispravimo decenijama ispred nas jeste taj mentalitet koji je temeljno stvaran, da znanje nije vrednost, da trud ovih ljudi o kojima ste vi razgovarali u prethodnoj emisiji, da taj neverovatan ljudski duh, da se to ne ceni, ali da se ceni falsifikovana diploma i da se ceni članska karta stranke koja je na vlasti, jer se tako ostvaruje karijera. Dakle, to nećemo moći da ispravimo decenijama ispred nas. Mi nećemo moći da popravimo to da naša deca u kristijanu, kriminalcu, ne vidi uzor, nego da vidi uzor u ovim ljudima o kojima ste vi pričali. I da pođu od toga da ako ljudi sa takvim teškim telesnim oštećenjima uspevaju da dosegnu takve vrhunske rezultate, šta onda može dete koje nema tu vrstu hendikepa? Ali ovo društvo ih ne uči tome. Pogledajte naslovne strane svih novina. Pa evo, to je uvreda za pristojnost svakog čoveka. Tačno.
Potpuno se slažem da su naslovi takve kako jesu i da to nije... Znate šta mene to brine? Brine me što su... Ajde nekako da zaštitimo decu. Kako da zaštitimo decu kada idu u školu? Ovo se nalazi na kioscima. Sve je to pristupačno, tako? Internet posebno. Ali moram se nešto da vas pitam. A iskreno da mi kažete. Kažete da smo šampioni, negativni šampioni. Smo prvi po... Kako ste rekli? Po... bedi. Po bedi, da. E sad, kako smo došli do tog prvog mesta? Pa nije teško... Kako je to proces bio? Dakle, mi moramo poći od činjenice da smo mi čitavu jednu deceniju, 90. godine, kada su mnoge istočnoevropske zemlje, koje su takođe bile negde na našem nivou, ili su čak i mnogi bile iza nas, 90. godine, mnogi zemlje u našem okruženju su po nivou standarda i ekonomskog razvoja iza nas. Mi 90. godine smo potrošili na ratove, potrošili smo na međusobne sukobe, na strašna stradanja, ogromne žrtve. Dakle, ne treba zaboraviti da je nekoliko stotina hiljada ljudi izgubilo život. Da je milion i nešto ljudi ostalo bez svega što su stvarali, ne samo oni, nego i prethodne generacije. Dakle, to je rezultat te politike. Dok su druge zemlje gradile institucije koje će ih voditi ka Evropskoj uniji, dakle, gradile kapacitete da dostignu nivo koji mogu da postanu članice Evropske unije, mi smo razarali sve što je bilo moguće razoriti u ovoj zemlji. Dakle, mi 10 godina, ne samo da ne napredujemo, mi 10 godina vraćamo zemlju po svim ekonomskim parametrima, bar 30 godina unazad. Dakle, dok oni napreduju, mi vraćamo zemlju unazad. Da vas podsjetim samo, 2001. godine, kada je formirana prva vlada u kojoj je Demokratska stranka imala premijera Zorana Đinđića, mi smo tada zatekli ovakvu situaciju. Prosečna plata je bila 50 maraka. Prosečna penzija negde oko 20 i nešto maraka. Dug za penzionere, dakle, za ostale penzije koje nisu bile isplaćene, bilo je 14 za ostalih penzija. Bilo je 24 za ostala socijalna davanja. Dakle, porodilje, socijalni slučajevi, 28 meseci nisu primili. Mi smo zatekli 14 milijardi devizne štednje koja je ukradena građanima. Dakle, to je situacija koja je zatečena. Za vreme kada je Demokratska stranka upravljala ovom zemljom, mi smo vratili sve te penzije, mi smo vratili sva ta socijalna davanja građanima, mi smo vratili deviznu štednju. Dakle, sada poslednji rok, poslednje tranše isplate ističu sada. Dakle, mi smo sve to vraćali. Spoljni dug zemlje tada je bio 14 milijardi maraka. Maraka tada? Da. Kada je Demokratska stranka 2012. sišla sa vlasti, bio je 15 milijardi eura. Danas je 26 milijardi. Dakle, za 5 godina mi smo zaduženi 11 milijardi, mislim da je u dolarima iznos, da, 11 milijardi dolara. Dakle, kako je moguće? Moguće je tako što umesto da smo nastavili proces oporavka zemlje, podizanje ugleda zemlje, pridruživanje Evropskoj uniji, ne zaboravite da smo mi iste ove koji su danas glavni u ovoj vlasti. Da su oni rušili ceo Beograd zbog saradnje sa Haškim tribunalom. Treba da se setimo toga. Dakle, oni su rušili Beograd jer je Srbija u skladu sa svojim međunarodnom obavezom sarađivala sa Međunarodnim tribunalom u Hagu. Šta god mi mislili o tom tribunalu, da li je on politički pravedan, nepravedan, ali je to bila međunarodna obaveza naše zemlje. Dakle, ako smo mi uspeli za taj period da vratimo i da 2012. prosečna plata bude 380 eura, a da potrošačka korpa bude 57.000, danas je prosečna plata 335 eura, a potrošačka korpa je 67.000. Dakle, sve zavisi od toga na koji način upravljate i zavisi od toga, ja sam potpuno sigurna da svo ovo zataškavanje priča o gradonačelniku, njegovoj imovini, o bratu Aleksandra Vučića i navodno ukradenom identitetu, dakle, da je to sve
zapravo pokušaj da se sakrije istina šta se zapravo dešava u ovoj zemlji. Zato ste tu da kažete to što mislite i meni je drago da ste došli. I mislim da imamo jedan potpuno otvoren i iskren razgovor. Slažete se? Ja želim da u ovoj zemlji postoji dijalog. Dakle, ja nemam ništa protiv da ljudi misle različito. Da mislimo različito, naravno, o tome šta je najbolje uraditi. Naravno. Šta smo uradili, šta nismo uradili. Ali ukoliko nema dijaloga, ukoliko je vaš politički neistomišljenik, vaš neprijatelj koga hoćete da uništite, mi onda stvaramo zemlju u kojoj se i građani dele i građani su u sukobu. Hajde da nam to bude ideja, da ti naši građani shvate da živimo u dobroj zemlji, generalno u lepoj zemlji, divnoj zemlji koju moramo da čuvamo. Da, mi živimo u zemlji koja ima potencijal i samo je, jeste, i samo je bitno da prvo svi uradimo ono što možemo, da građani ne prepuste drugima da odlučuju njihovo ime. Upravo, ja to stalno kažem. Dakle, nemojte dozvoliti da drugi odluče u vaše ime. Odlučite sami o svemu o čemu vi možete da odlučujete. Ovo se zove papir i olovka i hajmo da to tako rešavamo. Tačno. Slažete se to? Slažem se. A vi šta kažete? Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Poštovanje, izvolite. Svetlana iz Zemuna. Izvolite, Svetlana. Pozdrav gospođi Nadi Kundžiji. Što rekla ona prethodnica, svaki čas lepo govorništvo, ali nažalost nismo zaboravili ono što je bilo i šta su njihova dela i rezultati i sve to. Mislim, ovo su priče za malu decu, nažalost, kamo sreće da možemo da vratimo to što je bilo pre 10 ili 15 godina kad su došli i sve ono što su po tim svim javnim službama, po ovima. To kad bi se analizirali, mislim, zna se šta je bilo, a ovo su priče za malu decu. Koje priče? A mi nismo mala deca. Koje priče, gospođo, konkretno šta? Konkretno ove priče o tome kako su oni radili po tim svi, pa po svim tim javnim preduzećima se sve uništilo. To treba analizirati, izneti činjenice postoje. Mislim, ovo je, da ne kažem, baš ono priča za malu decu, a mi nismo malo deca. Hvala Bogu da ste vi malo dete. Prošla sam i radni vek 40 godina i penziju doživjela i preživjela te njihove vladavine. I zahvaljujemo se, to su priče za malu decu. A za to smo čuli, tri puta ste to rekli, dovoljno. Prema tome, ono papir i olovka. Dovoljno ste rekli, tri puta ste to rekli. I hvala vam što ste se uključili i rekli ste to što ste vi želili da kažete. Ovde nije ni Haški, ni Beogradski, ni bilo kakav tribunal u pitanju. Mi se družimo, pričamo otvoreno o temama koje su na stolu, ovde na ovom našem skromnom stolu. I ja poštujem što je Nada došla i što priča, ono, gospođa Nada Kolundžija priča ono u šta veruje i sad ću da je pitam i konkretno, ako je to tako, kao što kažete, Nado, koji su putevi da evo i ova gospođa počne da živi kako treba, ako je to tako, kao što kažete, koji su to putevi koji vode, a nije parola, zaista u neku malo bolju budućnost, još nešto ću vas pitati. Da li postoji nešto što, na što gledate blagonaklono kad je ova vlast u pitanju, kad je ova vlada u pitanju, da li su nešto radili dobro za ovaj narod, da li se nešto dogodilo što može da ulije neku veru i neko poverenje. Misleći na Kineze, misleći na autoputeve koje se grade, misleći ipak na neke stvari koje se dogodilo. Ali opet sad vidite, mislim, ja strašno poštujem ovo što je gospođa rekla i zaista mislim da njen lični osjećaj kada je živjela bolje je merilo njenog života. Dakle, ne mogu ja meriti. Definitivno, da. Dakle, ali merilo svačijeg našeg života jeste to kako mi osjećamo, kako smo nekad živjeli. Ako je nekada, dok smo strahovali hoće li nam decu odvesti u neke neizvesne ratove, hoće li se vratiti živi ili se neće vratiti živi, hoćemo li dobiti uopšte i tu bednu penziju i tu bednu platu, ako je to bilo bolje vreme, ja nemam ništa protiv da ljudi to tako osjećaju. Ali ono što je važno jeste, između ostalog, za onog ko se bavi javnim poslom jeste i konkretni pokazatelji. Dakle, činjenice su jedno, lični osjećaj je drugo.
Ja govorim o činjenicama. Ja govorim o tome da smo mi takve činjenice nasledili i da smo mi takve činjenice ostavili. Lični subjektivni osjećaj svakog čoveka, da li su ostvarene njegove želje, je njegovo pravo da o tome sudi. Teško je govoriti o nekim pozitivnim stvarima koje su urađene ako vi imate opšte stanje koje je loše. Dakle, mi imamo zemlju u kojoj jedan čovek kaže ja ću odlučiti o izborima, ja ću odlučiti o penzijama, ja ću odlučiti o platama, ja ću odlučiti o ovome. Dakle, mi imamo suspendovane sve institucije od strane jednog čoveka. Dakle, ne postoji onda sudska vlast, ne postoji zakonodavna vlast, ne postoji izvršna vlast. Postoji samo jedan čovek. U takvom sistemu nema nikakve sigurnosti, nema pravde jednake za sve, jer oni koji su bliži njemu, oni bolje prolaze, a oni koji su mu daleko, oni lošije prolaze. Mi nemamo institucije koje mogu da zaštite jednako svakog građanina. To je smisao izgradnje države. Dakle, da izgradite institucije pred kojim će svaki građanin biti jednak. Ne može svaki građanin biti jednak u zemlji u kojoj je jedan čovek gospodar naših života. Ajmo sad ovako. Došli smo do teme koja se zove izbori za predsjednika Srbije 3. Drugog. Drugog. Prvi krug. Prvi izbor. Da li ste to vi insinuirali da će biti i drugi? Ja verujem da će biti i drugi. Ajmo sad malo o tome. Ali hajmo prvo da vidimo jednu reportažicu koja se tiče, gledamo se od dijaspore, gledamo se od Australije do Kanade ovo sad u ovom trenutku. Da vidimo kako je to organizovano kada je dijaspora u pitanju broj 16. Kratka jedna reportaža, pozdravljam je od RTS, ali pošto je to naš pravo da znamo i da vidimo sve, pa ajde da pogledamo nešto su oni tu smislili. Ali u svakom slučaju broj 16, to je reportažica jedna kratka, pa ćemo onda o tome. Specijalizant hirurgije u bolnici u Mannheimu u Nemačkoj menjaće dežurstva i uzeće slobodan dan da bi glasao u Frankfurtu. Putovaće vozom. Ja lično ću nekih 100 km preći do glasačkog mesta. Moja devojka skoro 400 km, a bliski prijatelji od prilike po 150 do 200 km. Imamo već iskustvo od prošlog puta, od prošle godine i mogu da kažem da je bilo dosta ljudi koji su odlučili da dođu da glasaju, posebno od ove mlađe generacije, ljudi koji su skoro otišli iz Srbije. Za razliku od pitome Nemačke, u planinskoj Norveškoj oni koji ne žive u Oslu imaće problem. U drugom najvećem gradu, Bergenu, pogađa ih kvota od 100 ljudi koliko je propisano za otvaranje biračkog mesta. Udaljenost od Osla je velika, znači moraju ljudi da uzmu avion da bi stigli da glasaju ili da voze nekih 10 sati. Po planinama nije baš dobro. Problem pravila od 100 ljudi za izborno mesto u dijaspori koje važi nekoliko izbornih ciklusa rešila bi aplikacija za elektronsko glasanje, a od toga smo godinama daleko, kažu u CRTI. U Ministarstvu spoljnih poslova upućuju na promenu izbornog zakona. Kada se radi o elektronskom glasanju, radi se o važnom tehničkom pitanju u izbornom procesu o kom se odlučuje na najvišem, to jest zakonodavnom nivou. Prema procenama, oko 200.000 ljudi sa pravom glasa živi u inostranstvu i omogućeno im je glasanje na 35 biračkih mesta. Iskustva pokazuju da 95% njih pravo glasa ne iskoristi. To se neće desiti Estoncima, kod koji će se 2. aprila na dan izbora navršiti 10 godina kako mogu da glasaju putem interneta. Mi ovdje časkamo, malo gledamo ovo. Nadam, kako komentarište ovo i ajmo polako. Mogu da vas pitam direktno i konkretno, vi ćete glasiti za Sašu Jankovića, apsolutno, da. Demokratska stranka, ali ja kao građanin, ne samo zato što sam član demokratske stranke, ja kao građanin zdušno podržavam Sašu Jankovića upravo zbog ovih stvari o kojima smo pričali. Dakle, nama je država potpuno devastirana voljom jednog čoveka. Sve institucije su razvlašćene, o svemu odlučuje jedan čovek. Mi ako ne vratimo moć u institucije, mi ćemo imati otvorenu diktaturu jednog čoveka. Dakle, u takvoj situaciji građani su na milost i nemilost volji jednog čoveka. To je sve što je suprotno svim civilizacijskim, demokratskim, evropskim standardima i vrednostima. Saša Janković je čovek koji je pokazao da je poštovanje Ustava i zakona početak, da se oko toga ne raspravlja, da se to podrazumeva i da svi moraju toga da se drže.
a onda da je građanin taj i građanska i ljudska prava je ono o čemu se ovde radi. Da je život ljudi ono o čemu se radi u jednoj državi. Ne nekakve velike, mistične, neuhvatljive teme, već život ljudi koji podrazumeva da vam je dostupno zdravlje, da vam je dostupno obrazovanje, da vam je svaka državna institucija u funkciji onoga što treba da ostvarite kao građanin na što imate pravo. Dakle, zato Saša Janković, zato što je u ovom vremenu, nažalost, opet potrebna hrabrost da bi se mislilo drugačije i potrebna je neverovatna hrabrost da se kaže caru šta se misli o njemu i potrebna je odlučnost i doslednost da se istraje na nekim vrednostima koje su zaista civilizacijske vrednosti i o kojima građani pritisnuti ovom nemaštinom i svakodnevnom borbom za život možda i ne osjećaju. Ali onog trenutka kada to pravo ostvare, onda shvate šta to zapravo znači za kvalitet njihovog života. Neko želi da se uključi. Ja vas samo molim, ako sad to možemo da spakujemo u nekih pola minuta najviše, zato što više nemamo ni mnogo vremena za ovo naše današnje druženje sa gospođom Nadom Kolundžijom. Izvolite. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Jana iz Beograda nešto. Pozdrav Jano, vama. Jano, izvolite. Gospođi Kolundžiji. Ja ne znam stvarno šta ta žena, o čemu ona priča danas. Zašto, čemu, koji je to njen po dan dođe u studio, takve stvari da iznosi. Takve laži, takve nebuloze. Ne, nećemo tako. Tako nećemo. Nemojte se ljutiti, ovog trenutka ću da vas prekinem, zato što ste rekli neke dve stvari koje mene lično vređaju. Dakle, nama kad dođe neko ovde u goste, došao je u goste, nije došao ovde na poligon razračunavanja i ne znam ja čega. Dakle, pozvao sam lično gospođu Nadu Kolundžiju da dođe, da malo popričamo o tome svemu. Svako ima pravo na sopstvene mišljenje, ali nećemo nikoga ni u jednom deliću svoje priče da vređamo. Ako za neko kažete da laže, to je direktna uvreda i ja to tako lično shvatam i nemojte to, molim vas, ovako vas molim da to na taj način ne radimo. Možete da kažete vi ne slažem se, kao što gospođa Nada Kolundžija ovde kaže sa čime se ne slaže, ali nemojte da idemo preko toga. Ja vas lepo molim i svi to lepo znate da je to tako i da će tako uvek biti. Naš narod se, nažalost, nalazi u jednom kotlu. Ne mislim samo na ovaj ovdje narod, nego regionalno. Evo sada, ajmo malo o tome da pričamo. Neke stvari potresaju ovaj region. Evo, odnosi sa Crnogorcima su takvi kakvi jesu. Dakle, znate i sami. Dakle, onda kada, evo, sa Bakirom Izetbegovićem, velika, velika stvar je bila sada i ta što se dogodilo, da je odbijena taj zahtev za reviziju, jel tako, tužbe za Grčku. Tako je, pa onda sa Hrvatima stalno imamo neke. Kako vidite na to naše okruženje, na put Srbije ka Evropskoj uniji? Ono što je tragična posljedica, da tako kažem, 90-ih godina jeste što ti sukobi na neki način nisu završeni. Odnosno, rane koje su ostale iza tih sukoba nisu zacelile. I svako malo neko se seti da to politički zloupotrebi. Dakle, ljudi imaju potrebu da nađu mir nakon svega što su proživjeli. Ali postoje političari koji imaju potrebu da ih stalno diraju u tu ranu i da im stalno podstiču, vraćaju uspomene na ono što se dešavalo. Mi, nažalost, imamo sada garniture političara koji su bile neposredni učesnici 90-ih godina i neposredni učesnici sukoba. Protagonisti tih sukoba i zagovornici tih sukoba. I sada oni opet ponekad zaigraju na istu temu. I onda se ta tema multiplikuje, podiže, onda ona uznemirava ljude, onda ona podstiče ljude da traže pravdu za koju osjećaju da je nisu dobili. I zato je užasno osetljivo ovo područje i jako je važno da političari ničim ne provociraju, dakle da ne diraju u te rane. Da ako pokušavaju da nađu satisfakciju za ljude koji su doživjeli tragedije, da to rade na način koji neće podsticati
opet međusobne nesuglasice i mržnje koja je bila dostigla razmere koje su zaista zastrašujuće. Dakle, mi živimo na jednom trusnom području, mi se nismo izlečili od rana koje smo dobili 90-ih godina i nama će trebati mnogo vremena, ali i mnogo političke odgovornosti svih činilaca, dakle, govorimo o čitavom regionu, da se mi oporavimo u potpunosti od toga, da na tu prošlost možemo da gledamo ne bez tuge, bez žalosti, već jednostavno da gledamo sa pijetetom na žrtve, sa čuvanjem uspomene na ljude i na žrtve, ali sa verom i nadom da se može graditi zajednička budućnost ovog regiona. Da li podržavate makar taj put ka Evropskoj uniji? Apsolutno podržavam, zato što mislim da je to najbolji put koji Srbija ima. Srbija je deo Evrope, najznačajnije trgovinske veze ima sa Evropom. Srbija je u kulturološkom smislu deo Evrope, geografski je Evropa, ona je okružena evropskim zemljama. Dakle, prirodno je da Srbija bude, ne može da bude ostrvo unutar Evropske unije. Osim toga, u Evropskoj uniji postoje standardi koji uređuju državu i društvo na način koji je u najboljem interesu naših građana, čak i kada oni to ne vide. Dakle, čak i kada oni nisu sada do kraja svesni da je to u najboljem interesu. Naši ljudi ponekada vole da imaju čvrstu ruku, da imaju gazdu, da on lupi šakom o sto. Ima nešto u tom mentalitetu, ali mladi ljudi, ja verujem ovi ljudi koji su se javljali ovde u ovom prilogu, koji hoće da putuju i da glasaju, mladi ljudi hoće zemlju u kojoj neće imati gazdu, nego zemlju u kojoj će imati institucije. Zemlju u kojoj će oni imati šansu. Vama hvala, zaista meni je bilo drago da ste došli, da ste o tome hvala pričali. Hvala vama puno. Imamo još mnogo tema koje nismo ni zagrebali, ni čačnuli. Puno toga se dešava u ovoj zemlji. Ali još nešto moram da vas pitam. Malo ste pričali o toj blokadi medija. Zar nismo mi sami po sebi u ovom trenutku to malo i demantovali? Eto, vi ste zaista dobrodošli bili u ovom studiju, pa ste rekli to što ste želeli. Ja sam apsolutno, dakle, ja ne mislim da su svi mediji pod kontrolom. Ne, ja želim sada da nas pohvalite malo. Naravno da vas hvalim. Hvalim vas zato što... Šalim se. Kako da vam kažem, ja mislim da ono što ja govorim je nešto što ja verujem i za šta ja iznosim nekakve činjenice. Vaši gledaoci ne moraju da se slažu sa mnom. Ne morate ni vi da se slažete sa mnom. Ali ako mi ne stvorimo atmosferu u kojoj možemo da razmenjujemo mišljenje, u kojoj mi nećemo da se mrzimo zbog toga što različito mislimo, nego ćemo probati da vidimo da razumem ja vaš stav i da vi pokušate da razumete moj stav. A ja to pokušavam da prenesem našim gledaocima. Dakle, svako ima pravo na sopstveno mišljenje i niko nema prava da ga pošto potom natruje nekom drugom, pogotovo ne na način koji nije pristojan. Slažite u tom se. Smislu imate sve moje komplimente. Hvala vama puno. Hvala i vama. A vama hvala što ste danas također bili sa nama i ovo jeste jedna najdemokratskija, to se uklapa u vašu priču, tako, najdemokratskija televizija i emisija, mislim, na svetu. Verujte mi, nikada nismo ni jedan jedini razgovor naručili, poručili, organizovali. Verujem vam. Ko se javi, to mogu, oni sami svedoče o tome. Niti ih pitamo ko su, ni šta su, ni o čemu će da pričaju. Pa tako je najpoštenije. Ali, naravno, ukoliko pređete neku crticu, onda ja kažem ne može, tačka i kraj. Dobro, tako biste i meni rekli, tako biste i meni rekli, ako bih ja prešao crticu. Vama, to rekao što vi to nikada sebi ne biste dozvolili. Nado, gledamo se godinama, vi niste taj tip. Pa da, mislim da vodim računa o tome da ne vređam. Idu vesti, da vidimo kakve su vesti na današnji dan, pa onda uživajte.